Ja se Bad Bunny-a nisam čula. Ne znam ko je Bad Bunny, ali da, dajde. Evo ja sam slikala njoj u Rajićevo, on je Calvin Klein, jel da, zaštitno lice, znači znaš kolika njegova slika ima. Ko je Bad Bunny, dajte. Pevač, reggaeton pevač iz Puerto Rika i on je sada počeo bio svoju turneju pošto je izbacio album prošle godine u ove godine u januaru je izbacio album koji je isto na TikToku popularan, sve te pesme i on je objavio turneju gde je izbegao Ameriku zbog sve ove situacije sa Trumpom. Prvi koncerti su bili kod njega u Puerto Riku. Imao je 30 koncerata zaredom. Svaki koncert imao 18.500 ljudi, gde izgleda neverovatno. Skoro je bilo poslednji koncert, znači taj poslednji je bio emitovan live na Amazon Music, gde su svi gledali. Snimci sa koncerata su bili popularni. Imao je neverovatnu scenografiju, baš je prelepo i ta glavna kao kuća kasita gde je dovodio neke poznate ličnosti, Penelope Cruz je bila sa mužem, Maluma isto. I imao je par gostiju, ali sve se to pratilo kroz TikTok i onda je bio taj veliki koji je bio live, prenosio se i posle 5 dana objavio je on će biti headliner na Super Bowlu. I tu je se čeka čovjek headliner na Super Bowlu. Nisam ja kažem ti, pre par meseci bukvalno od Goge. A čekaj.